Ajmo, 106.000! 106.000! I evo je Jelena Karleuša! Zdravo, zdravo! Čestam tebi. Ne, ja sam srećan zbog tebe. Mislim zbog sebe, a? Ja pesam, evo da je! Zdravo! Čekaj, stolica, izvolite. Je li ovo super gledanost? Ja se ne razumijem. Ovo je najveća gledanost koja je zabeležena na ovom kanalu. Ne samo na kanalu, nego u istoriji Balkanskog poluostrva. Da, molim vas, sedite. Srećna sam zbog tebe. Jelena, gospođice Jelena, ako mogu tako da vas osvojem. Pa sada možeš. Tinejdžerka Jelena, izvolite. Hvala. Au! Baš sam srećna zbog tebe i uzbuđena. Vidim da si jako srećna. Kako da ne bude sreća, 112.000? Ovo je nezapamćeno, ovo je nezabeleženo i nikada pre viđeno. Ja se ne razumem, ali po tebi vidim da je ovo wow. Ja sam majke mi šok bombiran, moja čuka ono radi pun gaz. Čestitam. Ja, nemoj se ljubiti. Ja, stanite, molim vas. Elem, čekaj, moram da otišao malo donacije, da ne gušim ovde razgovor. Par stvari bih želeo da najavim pre nego što